zašto voliš toliko Izrael i šta ti se tamo toliko dopada? Vidi, kad mene neko pita, kaže, Miroljube, uštedio sam neke pare, hteo bi da kupim neki plac, neku kuću, evo vidio sam tamo u Šumadi, na Jelici planini, tamo zapadna Srbija, lepi lokaliteti, pa me zovu tamo, e, ima tu na Ozren planini, na Romaniji, pa me zovu neki Dalmatinci, e, ima tu iznad Šibenika, naš ono, šta ti kažeš? Evo, pa mi šalju slike. Ja kažem, vidi prijatelj, ti trebaš da kupiš plac tamo da ima neki pametan čovjek. Mm-hmm. Lepu prirodu ti imaš svuda, a ne možeš ti da dođeš sam da živiš u prirodi. Da. Ako ti imaš nekog komšiju, da imaš nekog pametnog čovjeka pored sebe, bogatstvo jednog lokaliteta su ljudi, a ne lepa priroda.